Znači, roditelji, Nemci, Holanđani, Englezi, tada, znači, računajte koliko je to godina prošlo tada, znači, dođu na nudističku plažu, otac, majka, sin i čerka. Znači, nemaju srama od svoga tela. Znači, zavisi kako za koga. Zavisi kako za koga. Ja kažem opet, zavisi kako za koga. Razumeš? Zavisi kako za koga. Zavisi kako za koga. Hoće ti kažem. Znači, oni mogu da razmišljaju za to da je mene nenormalno. Ja ne, ja sam rekao, zavisi kako za koga. Ja ti kažem, opet zavisi kako za koga. Za mene ovo nije normalno. Ja podržavam ljubav, ne podržavam da gledam i da slušam njihove uzdahe seksualno. Ali ovo što oni rade za mene je sasvim okej. Hvala, Goco, Ana, pitanje je za tebe. Dragice.